Što se tiče online nastave, zaista u uslovima kojim radimo, nastavnici maksimum daju svoj kako bi deci što više približili znanja, ali kažem, to su već otežani uslovi, otežane okolnosti, naročito u pogledu praktične nastave. Naši učenici, znamo svi kakve su naše laboratorije i radionice, među najopremljenijima smo u Srbiji, gde i nastavnici, profesori sa fakulteta dolaze ovde na stručno usavršavanje, rade analize. Zaista prazna škola bez đaka, veoma je žalosna. I ova oprema sama po sebi jeste vredna, ali bit će još vrednija kad učenici budu radili na njoj i kad na njoj budu naučili i stekli neka osnovna znanja.